Pozdrav svima, u ovom videu radimo uglove trapeza. Odredi sve uglove jednokokrakog trapeza ako je zbir dva ugla jednak 76 stepeni. Nacrtat ćemo skicu, dakle u zadatku kaže da je trapez jednokokraki. Dakle, ima dva jednaka kraka. Dakle, obeležit ćemo sa A, B, C, D. Dakle, ovo je duža osnovica koju obeležavamo sa A, ovo gore je kraća osnovica, nju obeležavamo sa B, a krake ćemo obeležiti sa C s obzirom da je u pitanju jednakokraki trapez. Dakle, obeležimo i uglove, imamo alfu, betu, gamu i deltu. S obzirom da je u pitanju jednakokraki trapez, onda će i alfa biti jednaka sa betom. Isto tako će delta biti jednaka sa gamom. Dakle, ovo važi samo za jednakokraki trapez. Dakle, ova dva ugla su jednaka, pa su ova dva gore ugla takođe jednaka. Sad, nama kaže da je zbir dva ugla jednak 76 stepeni. Mi treba da odredimo koje su ta dva ugla. Za trapez važi da je zbir ovih uglova na krakovima alfe i delte, alfa plus delta, jednako 180 stepeni. Isto tako važi i da je beta plus gama jednako 180 stepeni. S obzirom da nam u zadatku kaže da je zbir dva ugla 76, dakle to neće biti zbir ovih uglova, nego će biti ili alfe i bete ili delte i game. E sad, s obzirom da su alfa i beta oštri, a nama je zbir 76 stepeni, onda ćemo koristiti alfu i betu. Delta i gama su već tupi uglovi, odnosno samo jedan mora da bude veći od 90 stepeni, tako da nam to ne odgovara, zato uzimamo alfu i betu. I sad, s obzirom da je alfa jednako beta, mi možemo da pišemo da je 2 alfa jednako 76 stepeni, isto tako možemo da pišemo i da je 2 beta isto jednako 76 stepeni. I sad odavde imamo da je alfa jednako 76 stepeni podeljeno sa 2, odnosno alfa će biti jednaka 38 stepena. A isto tako, s obzirom da su jednaki, odatle sledi da je beta isto 38. I sad da odredimo deltu i gamu, dakle oni su jednaki, uzet ćemo samo jedan, recimo iz ove ovde jednakosti, pisat ćemo da je 38 stepeni plus gama jednako 180 stepeni. I odavde dobijemo da je gama 180 minus 38, odnosno sledi da je gama jednako, ovde može 2, to će biti 4, to je 142 stepena. Pošto je gama 142 stepena, odatle sledi da je i delta isto 142 stepena. I ovim smo odredili sve uglove ovog trapeza. To je to, pozdrav!